Dragane. Kostić. Dragan Kostić. Samo da vidim prvu medalju, da proverim sve. A, bravo, diploma. A šta mi se dopalo? Kako si ušao u cilj šampionski? Kako si pokazao? Kad si ulazio u cilj? Ovako, a? Da se baviš sportom? Da. Šta igra? Karate. Karate? Bravo, ko ti je trener? Ko ti je trener, čekaj reći? Da, čekaj reći. Koliko vremena već treneriš? Pa, 3 godine. 3 godine. A šta si kopačke? A, to za trčanje bolje. A kaži mi, jesi trenirao za ovaj cross? Pa jesam. Ili sam za cross ili treniraš u klubu? Pa treniram, pa i trčim. I trčiš? A, hoćeš i atletikom da se baviš? Šta voliš još od sportova? Pa košar. Košar. Dobro. Ti si, koji bas je razred? Drugi. Drugi. Ko ti je učitelj u Šteljicu? Vesna Krstić. A je bilo malo u školi vežbanja za kros ili nije? Pa ne. Nije. Koja ti je medalja ovo do sada? Prva. Prva? Bravo majstore, uveri. Svaka čast. Čestitaj.